Tajanstveni svet gljiva za većinu nas je velika nepoznanica i malo je onih koji su se posvetili njihovom izučavanju, ali da njihovo postojanje može iz korena da promeni nečiji život potvrđuje Užičanka Milka Adžić koja je novinarski poziv zamenila izučavanjem i posmatranjem gljiva. Ona stalno usavršava svoje znanje u razgovoru sa poznavaocima preko interneta i pomoću knjiga, a ima i Facebook stranicu posvećenu ovoj temi. Da pogledamo priču o toj neverovatnoj ženi. Milka Adžić, gljivarka, kuvarica i degustatorka u svet gljiva, ušla je sasvim slučajno, a zbog njih je napustila život u centru Užica i nastanila se u Jelovoj gori. Izučavajući i posmatrajući gljive, ona svakodnevno prikuplja važne informacije. Zahvaljujući njihovom postojanju, dolazi do razgradnje ovog lišća, grana, od drvnog otpada raznih vrsta. Da nije njih, mi bismo jako brzo bili zatrpani biološkim otpadom. Nažalost, nekontrolisana seča drveća uslovljava da gljiva u našim šumama ima sve manje, a poseban problem su i needukovani berači. Ovakve gljive, mi koji volimo prirodu, ostavljamo. Zašto? Ostavljamo je zato što ona nije ispunila svoju funkciju. Ovako mlada, belog plodišta, gde se nalaze njene spore i razlog njenog izlaska na površinu zemlje da produži vrstu, nisu stigle da se vetrom ili na neki drugi način da znesu, što znači da ova gljiva nije ispunila svoju funkciju i grehota je ubrati ovako mladu. S aspekta nutrijenata, znači nije sad ni nešto ekstra hranjiva, mnogo je bolje jesti sasvim zrele primerke. Sad na oko i to naravno da ljudi odreaguju zato što je mlada i lepa, ali bilo bi lepo ostaviti je u prirodi. Milka kaže da u branje gljiva treba ići sa posebnim znanjem i da posledice mogu biti kobne ukoliko se među jestivim nađu i otrovne gljive. Ako gde nije samouverenost i samopouzdanje saveznik, to je onda u svetu gljiva koje beremo da bismo ih jeli. Tu moramo non stop da budemo budni, veoma oprezni, skloni učenju i spremni na učenje i na usvajanje novih informacija, jer uvrežena znanja koja prenose se iz literature stare ko zna koliko godina, danas jako često ne važe. Stigle su neke nove informacije koje pobijaju, menjaju liste jestivih gljiva, pa tako neke gljive koje su se decenijama vodile kao jestive, sada znamo da sadrže ili kumulativne ili termolabilne otrove, pa to baš nije dobro jesti ih uopšte ili ne u nekim ozbiljnim količinama. Znači učenje, samo učenje i pre svega budnost, oprez i koncentracija u svetu gljiva. Upotreba gljiva veoma je važna u farmaciji. U poslednje vreme od njih se izrađuju građevinski materijali, a sve češće koriste se kao zamena za prirodnu kožu. Određenom tehnologijom prerade dolazilo do materijala, recimo, koji u potpunosti ima svojstva kože, liči vizuelno na kožu, ponaša se kao koža, a nije koža, a od nje se, od gljiva se izrađuju ove šeširi, kape, torbe, obuća. Znači, sijaset je priča koje su vezane za gljivu. Svoja znanja Milka svakodnevno deli i upotpunjuje sa komšijama koji su, zahvaljujući njoj, zavoleli ovaj tajanstveni svet. Ja nisam znala da je ježevka jestiva. Ona mi rekla da je jestiva. Prvo sam njoj odvela je gde ima. Ajde, pokaži mi, tetka Olga, odvedem ja nju gde ima. A ona je meni pokazala bukovača. Ja posle nađem slične njima i kaže, Milka, tu sam videla te, ali nisu iz panja. A ona kaže, nemoj da ih bereš, idemo da vidim. Ona dođe, nisu ovo slične su, ali su otrovne. A tu je negde ona blizu našla bukovaču, me pokazala. I
tako, eto ti, družimo se u svemu, sarađivamo. Ono, znaš, posavetujem se, nešto primi ona od mene, nešto ja od nje, eto ti. Milka je i pravi velemajstor u pripremanju specijaliteta od gljiva, pa se na njenoj trpezi često nađu neobična jela fantastičnog ukusa. Hleb sa suvim vrganjima, čorba od suvih i svežih vrganja, pašteta od šumskog pileta, rakija sa tartufima i kolač sa jetrenkom ili vučim mesom. Milka, mislim da sam pronašla jedan vrganj, je li to to? Jeste. Ali je mnogo mali, nećemo ga ubrati, je li tako? Ja tako je pokrijem lišćem i grančicama da budu prilično neprimetni i ostavim ih i pratim njihov razvoj nekoliko dana da vidim da li će ih samo napasti crvi ili će ipak nešto porasti. Dobro, ja je onda neću sigurno brati, pošto ste me vi naučili da je mnogo važnije da ona ostane ovde u šumi, raste i razmnožava se, nego da je ja pojet. Bravo i hvala na tome. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas Zapadne Srbije.